Dobrodošli u emisiju Budi ti IT na prvoj internet televiziji u Srbiji Link TV. Moje ime je Maša Đorđević. U današnjoj emisiji govorimo o značaju veštačke inteligencije u finansijskom digitalnom svetu. IBM Dataton je takmičenje u oblasti data science-a i veštačke inteligencije i to je bila prava prilika da mladi stručnjaci ponude pametne sisteme koje će brojnim kompanijama omogućiti da se percipiraju finansijski rizici koji postoje za različite klijente. Moj današnji gost jeste Toma Joksimović, član tima Neuralis, koji će nam reći kako je osmislio kreaciju svog pametnog sistema. Tomo, dobrodošao u našu emisiju. Zdravo, Mašo, i hvala na pozivu emisiju. Kakav ste vi zapravo prototip pametnog sistema osmislili? Po čemu se on izdvaja od nekih drugih rešenja? Pa konkretno, naš prototip se najviše izdvaja po korisničkom interfejsu. To je prvi deo aplikacije gde bi članovi managementa Nelta imali ponuđena polja da unose tačno za kog klijenta žele da provere, da unesu podatke o visini kredita i tačno bi dobili vrstu rizika koju bi taj klijent... Koji bi taj klijent dobijao na neki drugi način. A isto tako nam kaže kada se ti pametni sistemi aktiviraju, koliko je negde i ušteda samog vremena i energije tada na raspolaganju, kako kompanijama, tako i klijentima? Velike ušteda energije, sad zavisi konkretno koliko je inteligentni sistem precizan u svojim performansama, u donošenju određenih odluka i predikcijama. Mi smo, da kažemo, napravili u početku određenu korelaciju između vrsta podataka koje bismo koristili i pre nego što smo uopšte došli do obučavanja algoritma mašinskog učenja, mi smo kroz neke druge algoritme tačno redukovali broj podataka koje bismo koristili za obučavajući skup, tako da nam je to dodatno skratilo vreme i određene performanse smo postigli, da kažemo, ovaj zadovoljavajući rezultat. Koje su vam sve konkretno IT veštine i znanja bili neophodni za taj pametan sistem? Neophodno je za svake, da kažemo, inteligentni sistem. Potrebno je znanje iz data science-a, određeno znanje iz statistike i, da kažemo, mašinskog učenja, to jest veštačke inteligencije. U ovom slučaju konkretno potrebno je bilo dodatno znanje o finansijama, tako da smo za samo takmičenje, bio nam je veliki izazov da istražujemo o finansijama, da kažemo, pojmovima, tačno, pošto smo imali ogromnu količinu pojmova i podataka za same finansije i određenim formulama koje smo morali da modifikujemo. To su matematičke formule koje se tačno odnose na ove podatke vezane za finansije. Za neku dalju budućnost, ako budem imao takve resurse, volao bi da pokušam da primenim veštačku inteligenciju na medicinu, konkretno na efikasnije lečenje raka. Tako da mislim da je jedan od najvećih izazova pomoć veštačke inteligencije u medicini i nadam se da će doprineti poboljšanju lečenja nekih teških bolesti. Tako da. Do tog trenutka verujemo da ćeš uspeti u svojoj misiji. Uskoro ulaziš na velika vrata Microsofta. Šta očekuješ u radu tako velikoj i najvećoj IT kompaniji kod nas i koliki je to izazov za tebe, premda si tako mlad? Pa ovako, očekujem puno toga, znajući koliki su tamo stručnici koji rade tamo već dugi niz godina i kroz šta su sve prošli. I naš sam centar ovde u Srbiji je doprinao jednim od ključnih proizvoda, da kažemo, jednim od ključnih uloga u kreiranju proizvoda, konkretno Azure Cloud platforme. Ja ću baš biti, bit će mi čast da budem u konkretno SQL timu, gde naš centar, da kažemo, doprinao najvećem razvoju tog proizvoda u celom svetu, konkretno za Microsoft. I očekujem da ću steći dosta iskustva i znanja, konkretno iz programiranja, a nadam se iz nekih naučnih oblasti, možda nekih osnovnih primjena veštačke inteligencije, generalno naučiti mnogo od tako pametnih i iskusnih ljudi koji rade tamo. Tomo, koji je tvoj savjet za sve mlade ljude koji žele da se odvaže na digitalnoj platformi, a sa druge strane i za sve mlade softverske inženjere koji žele poput tebe da zaista se upute u taj karijerni razvojni put i proces? U slobodno vreme da se pronađu u nekoj konkretnoj oblasti iz IT-a u kojoj će dodatno da rade i da rade na nekim projektima, učestvuju na takmičnjima, što je po meni odlično iskustvo, ili na nekim konferencijama, da ne samo da će steći odlično praktično znanje i iskustvo, već će da upoznaju dosta uticajnih i uspešnih ljudi, što će im također doprineti u nekoj budućoj karijeri. I za kraj, otkri nam gde ti vidiš najviši domet i razvoj tehnologije, premda nas ona iznenađuje iz dana u dan. Kakve su tvoje prognoze? Ovako, u nekom najskorijem periodu očekujem najveći razvoj u veštačkoj inteligenciji u raznim domenima ljudskog društva.
Takođe, blockchain tehnologija je jako mlada i tu takođe očekujem veliki napredak u nekom narednom periodu, pogotovo u poslovanju. A u nekoj daljoj budućnosti, to je sad možda zvuči malo naučna fantastika, ali kvantni računari, mislim da će oni zaživjeti, da kažemo, i postati pristupačni u budućnosti, a pogotovo me zanima kako će se veštačka inteligencija implementirati na kvantnim računarima, znajući da veštačkoj inteligenciji treba vremena za neke ozbiljnije stvari, dosta vremena da se obuči i dostigne performanse, tako da to će biti jako zanimljivo uveče. Nestrpljivi smo i mi da saznamo kako će nas tehnologija sve iznenaditi, ali ono što je sigurno jeste da ti želimo mnogo sreće i da ćemo pratiti tvoj put i doći ćeš nam opet u goste kao stručnjak iz Microsofta. Hvala, nadam se. Hvala i vama na pažnji. Mi ćemo pratiti razvoj tehnologije i daćemo svoj doprinos i sledeće srede na Link televiziji. Doviđenja.